Pozdrav svima ljudi, Gliša ovdje i danas igramo Skywars. I radit ću challenge jedan. Ne znam kako se zove, a znam da treba ovako da igram. Pa ajde da uđem u portal. What the fuck? Ajde uđi. Setio se. Još to mrzim kad je mrak. Zašto imam strele po sebi? Sad padam 100%, znači... O, polako. Okej. Ovamo. Što sam uzeo kameru mjesto mača? Ovako. Ja sam neke challenge radim, ne znam normalno igrati. Zato što, ne znam, dosadno mi. Ujebote, nisam mislio da ću pasti u rupu. What the fuck? Ovo volim kad dobijem. Sad odo na sredinu. Sam koliki sam, ne vidim ništa. Prvo da ja pojedem u jednu jabuku. To jeste jabuka. Zbog teksture kola neka, nemam pojma. Opa, molim te. Yeah, bitch. Baš ovo nema, hvala. Moram pobediti. Nisam ja loše stekovan. Samo da ne zajebem. Ovo me hoće nešto ove enčatovane. Zašto nema ono što meni treba? Ipak ja pokupim i ovo što mi ne treba. Još 6 igrača, o majku. Sad treba da nađem strele. Da mogu da ih gađam. Ako vi znate neki challenge što je debil radi, napišite mi u kom i ja ću probati da ga odradim i da pobedim naravno. Video klika tamo. Mamuti. Ne vidim ništa od glave. Jebote, ja mislio... Jebote, ja sam samo mogao... Tu neki lik došao. Nije. Što je likovi rad tamo? What the fuck mi lik radi? Još 2 igrača preostalo. Hvala ti na stvarima, mnogo si mi olakšao posao. Ipak ja pojedem ovu jednu. Nemoj to da mi radiš, da mi laguješ sad. Pobedio sam. I evo ljudi, to je bilo to. Uspeo sam sa još jednim challenge-om da pobedim. Ako vam se sviđa, ostavite like, share, sub i vidimo se u sljedećoj epizodi.